Dobri dan. Dobro jutro. Dobro jutro. Srećan rad. Mi već radimo, tako da je nama dan. Da, srećan rad. Hvala. Subota je prepodne, nekako sam se plašio da li će biti dovoljno dece ili dolaze stalno. Pa dobro, raspust je, dolaze stalno. Ovo je škola sa kojoj niko ne izostaje. Tako da se ne plašimo od toga da ćemo imati manje broj dece. Škola gde nema neopravdanih izostanaka, retka škola. Da. Kako je krenuo, kako je program? Pa program je tako da se za ovih 7-8 dana koliko oni treniraju ovde, djece uče osnovama košarke. Takođe cilj je da se oni malo aktiviraju fizički u toku zimskog raspusta, da se socijalizuju, druže. Da pobegnu od kompjutera. Tako je, jasno. Ima različitih uzrasta, radite po grupama? Da, radimo po grupama, ovo je najstarija grupa. Posle toga idu mlađe grupe. Prilike imamo oko 80-ak deteta u sve tri grupe zajedno. Dobro, košarka u ovom trenutku dobro ide u Pirotu, tako da je i to dobar marketing za ovu školu. Da, da, nadamo se da će odavde neko da dođe do prvog tima. Ako ne, zašto ne i dalje. Ova božićna škola, pored ostalog, osim što omogući deci da dođu, da se igraju, tako kažem, omogućava i da posijete seme, da odavde niknu novi sportisti. Jasno, jasno. Oni se ovde upoznaju sa sportom, sa drugovima i to što vi kažete da se posije seme, da ako može neko da dođe do prvog tima i ako ne i dalje, kažem. Osim vas radi još dvojica? Da, pored mene radi još dva trenera, tako da sam ukupno tri trenera na ovoj školi. Ništa ne može da nam promakne. Sve su treneri košarkaškog kluba, jasne, tako? Jasne. Evo, ako ćete da se predstavite i da kažete ko radi sa vama. Ja sam Pavle Aleksić, a moji kolege su Uroš Pečić i Mario Stefanović. Dobro, neka je sa srećom. Hvala i vama.